ne mogu ovim godinama da živim tako. Da se muči možda. Da tamo idem kao, znam da ću ući u reality za mjesec dana, ja sad tu kao radim, kao ovo, ono. Boli me, kurac, uživam u životu. Tako ću i sa 30 u tvojim godinama, vjeruj mi. To će tako, a? Niko nije rekao da neću raditi, ali ću uživati u životu, neću kao sad ovo, Realno, ajde. Dok si bio na polju, da. Jesi se kirao da li s tvojoj kući platili struju? Realno. Pa nisam, zato što znam da jesu. Kirao da li, znaš da jesu? Da. Jesi se kirao da li su gladni, žedni? Pa nisu. To je ogromna razlika između tebi i mene. A ti si se kirala? A? Ja sam prvo morala da vratim sve dugove. Jer nisam ostala dovoljno para cici za sve. Tako da to je bilo moja prva briga. Tako da nemoj da mi pričaš o tome kakav bi ja dan želala da mi bude. I svaki dan si kao razmišljala o tom. Razmišljala sam o milion i jednoj stvari. A zato si provodila dane kako jesi? Zato što ako ja ne stvorim... I ako ja ne uštedim, i ako ja ne preklopim i vidim gde, šta je najbolje i kako, šta da se da, šta da se sačuva, šta, kome, kako, gde,